Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu ću da vam pokažem moju novu igraču. Sad ćemo malo mi da se igramo. Sad ću da ne petiram. Prvi pogodak. Idemo dalje. Da li treba se kontriš? Ništa. Ne bi ti zajebiti u rasu. Pa ja sam kontra dijabolo. Ma te, jebi ga, stara to. Ne znam te lopu. Ovo se sad pušao. Ne vedo imam kontra, možda ovdje da kontra. Ovo je rok u mene. Potem dimi. Idemo dalje. E, balon je pao. Sad će roka moli dati. Viđu na vam onako da ti snima onako, tu staje, tu staje. Tu. Šta gađaš? Gađi faštu. Da su zuma. Flaša piški. Pa, red je bilo iz peti puta je pogodim. Šta ostalo? Lebenka. Jao, da je ovo lebenka. Baci zoom na Lebenko. Au, ali, rastetan je. Baci zoom. Ne znam da se vidi, da rukatira. Od dvije bolice. Se vidi? Nisi. I idemo dalje. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Kad nabavim neku drugu igraču, snimat ćemo novi klip i to bi bilo to. Vidimo se, ćao.